što ja ne znam koje sam posljedno čula istinitu vest. Zašto im više odgovara da slušaju lažne vesti? Pa GDP, BBP, DDT, ljudi ništa ne znaju što to znači, ali misle da je to nešto mnogo dobro. Senzacionalizam nije fake news. Naš posao je da iznesemo činjenice. Laž je laža, činjenica je činjenica. Greške se dešavaju. Bitna je namera.